Dragi moji prijatelji i poštovani gledaoci, dobro vi meni došli pre svega. Gledate emisiju Neka pesma kaže na kanalu ste Radio Televizije Vojvodine. Imamo misiju da negujemo tradiciju, tako će biti i večeras, ali uz moje goste, oni su i meni, a Boga mi i vama najvažniji u cijeloj ovoj priči, uz orkestre, njih da ne zaboravimo, pa da ih sve zajedno i predstavim. Mlada dama, pa ipak moram reći pop pevačica, tako se pre svega deklariše. Prvi put se na sceni pojavila sa samo 11 godina i to na dečijem festivalu u Podgorici, koji kaže Naša radost. Juca Adamov, čuveni, ju je uhvatio za ručicu, napravio pesmu i tada je upoznala daske koje život znače, mada se ne bavi glumom, već pevanjem i čuveni je pre svega prateći vokal, nedavno izdala svoj četvrti singl, rođen u Novom Sadu, živi u Beogradu, a zove se Dunja Vujadinović. Dunja, zdravo, dobro ti meni došla. Zdravo, Nataša, hvala ti na divnoj najavi. Pa kratko jasno. Jeste i sve tačno. Ali vidi, toliko sam toga propustila, pa nema vremena. Znaš, moja ekipa iza kamera zna, naročito moj reditelj, i grdi me svaki put, kaže ti, pa ti bi mogla samo 15 minuta da daješ uvodnu reč. To je tačno. Tako da o nekim detaljima ćemo sa Dunjom u toku emisije uz ilustraciju, pošto imaš i novi videoklip. Jeste. A o svašta nešto. Dakle, Dunja kao moja prva gošća, draga lepa dama. Potom, po prvi put na Radio Televiziji Vojvodine, čovek kog zovu Kralj Sevdalinke dolazi iz Sjenice. Znate ga iz više show programa. Naprimjer, pobedio je u onom prvom serijalu gledanog showa Nikad nije kasno, a dobitnik je i brojnih nagrada na festivalima Sevdalinke. Sjenica nije blizu i njemu mnogo hvala što je prošao i prešao više stotina kilometara kako bi danas došao u Novi Sad i naš studio ovde na Mišeluku. Ringo Hamidović ili Hamidović? Hamidović. Jer Hamidović je dobro. Mi bismo ovde u Vojvodini, mi ovde volimo da otežemo. Da. Pa onda kažemo Hamidović, a onda mene gospodin Ringo ispravi i kaže Hamidović. Dobro da se Sjeničani ne naljute. Dobro bi meni došli i koliko kilometara ima Sjenica Novi Sad? Bolje vas našao oko 360 km. Pa nije malo. Pa nije malo, ali kad je u pitanju ljubav prema pjesmi, to nije problem. I koliko čujem, a pišu mi gledaoci iz Sjenice, gledamo se tamo. Da, svakako. Svakako vaša emisija ima, gleda se u mnogim domovima, jer vaša emisija ima jednu harizmu koju mnoge televizije izbjegavaju, kod vas se peva uživo i svira se uživo, što je veliki izazov za svakog gledaoca. To mi je drago i veliki pozdrav svim gledaocima u Sjenici. I ono što sam saznala mi je simpatično, Sjenicu zovu Srpski Sibir. Zašto? Pa kod nas je zabeležena temperatura od minus 39 stepeni. Fantastično. Što je ovako... Pa baš ko u Sibiru. Da, da. Ringo Hamidović, Kralj Sevdalinke, 2019. godine dobija izuzetno prestižno priznanje Safet Isović i ima vrlo zanimljivu biografiju i priču uz ilustraciju, također obećavam nešto malo kasnije. I moj treći gost, po prvi put u ovoj emisiji, ali ne i prvi put, tema Srem Folk Fest koji redovno pratim zato što folklor lično obožavam. On se zove Dušan Drča. Dušane, dobro vi meni došli. Bolje vas našli. Reći ćemo da ste direktor turističke organizacije grada Sremska Mitrovica i član organizacionog odbora ovog festivala, je li tako? Tako je, da. Srem Folk Fest će biti naša tema u toku emisije. Drago mi da možemo pričati o Srem Folk Festu. I naravno, veliki narodni orkestar RTV-a, dakle naše kuće, pod upravom Bojana Milinkovića. Momci, hvala što ste tu. Spremili smo svaku pesmu. Note spremne, instrumenti spremni, možemo da krenemo. Neka pesma kaže, Dunja, ja ću te zamoliti da otvoriš ovu emisiju i ovo naše druženje. Pesma kaže, zapevala svojka ptica. Ja mislim da ne postoji čak i onaj ko ne voli narodnu muziku, a da ne zna reći. Slažem se i sa velikim zadovoljstvom ću otpevati. Izvoli. Hvala. Dobrodošli. Uživajte. Muzika.
Hvala lepo, volim ovu pesmu, zapevala Svojka ptica, Dunja Vujadinović u emisiji Neka pesma kaže. I ono što kod Dunje je uvek zanimljivo, a rekoh u generalnoj najavi, ona se deklariše kao pop pevač, kao što ste čuli. A sada ćemo i da prokomentarišemo malo ona narodnu muziku, ovako naročito lepu, staru, divno peva. Te Dunja moja, ti dakle plivaš u svim žanrovima. Jeste, ja mislim da ovo konkretno, ovaj pravac narodne muzike, odsek, jel, ima veze sa tim što se u mojoj kući uvek slušao prosto Radio Beograd i te neke stare, stare narodne pesme, tako sam odrasla, naravno uz ostale i pop i sve što mladi vole, jel tako, ali ovo je nekako poteklo iz moje kuće, od mojih roditelja, tako da eto. Velika ljubav prema tome. Ja te sada slušam, rekoh da Dunja živi u Beogradu, da je rođena Novoosećanka i to se čuje. Tako je. Nekad. Jel ti kažu u Beogradu? Pa jeste, jeste, znamo mi da ste vi rođene Novoosećanke. Meni bar kažu kad odem u Beogradu, kad tamo nešto radim. E se vi iz Novoga Sada? Tako je, pravo da ti kažem, nisam se ni trudila da izbrišem. Ne treba, i ne treba. Ne, ja sam jako ponosna na to. To je meni simpatično, slatko. Isto. Da, da, da. E, a sada vas vodim na scenu jednog lepog festivala gde je moj gost Ringo osvojio nagradu i ja sam odabrala Ringo se neće ljutiti jednu pesmu koja se meni lično dopada. Snimak je 12. festivala Sevdalinke 2018. godine i kaže pesma Ljepotica iz Šehera. I sada vidimo još jednom tu plaketu Safeta Isovića koju ste dobili, na kojoj vam čestitam. Međutim, i ova pesma je dobila nagradu, je li tako, te godine? Ova pesma je dobila kao najbolja kompozicija. Ovo inače je napisao jedan muzički mag, Ljuba Kešer, koristi priliku da ga pozdravim i njegovu suprugu i njega. A tekst je napisao Demi Jatula iz Kraljeva. I prošle godine ova kompozicija je dobila nagradu kao najbolja kompozicija. A ja sam prethodne godine dobio kompozicija Sevdalinko Bosna Okićena, za koju je napisao tekst Izudin Bihorac, a muziku Damir Galijašević. Ja sam bio apsolutni pobjednik i dobio sam plaketu Safet Isović. Tako je, to je ono što smo hteli da kažemo i pokažemo i videli smo, evo i gledalci su videli vašu plaketu. Ja ću samo malo da upoznam gledalce sa Ringom, ko ne zna. Ringo je inače izdao 3 albuma. Vi ste rođeni u Sjenici, gde i sada živite, odakle dolazite. Međutim, studirali ste u Prištini ekonomiju kao mladić, ali niste je završili. Muzika je vas je uzela pod svoje. Pa muzika je prevagnula ovaj. Ja sam napustio na 4. godini ekonomije. U stvari, ja sam 82. godine dobio prvu nagradu za interpretaciju na jednom, za to vrijeme, vrlo značajnom festivalu, zvao se Akordi Kosova. Ja sam dobio prvu nagradu za interpretaciju, a kompoziciju je pravila pokojna jedna legenda za koju svi poznavoci muzike, da kažem, ovi malo stariji znaju, Radojka Živković. Radojka Živković, evo za mlađu generaciju, Radojka je stvarno legenda i divan, divna harmonikašica, da kažem, pre svega. Da, divan čovjek, divan pedagog. Jeste, jeste, i kompozitor. Tako da, eto, setili smo si Radojke. Međutim, evo za gledaoce, vi ste, Ringo vam je nadimak. Mi ćemo reći gledalcima da je vaše ime Šefčet, puno ime, Šefčet Hamidović, a moje pitanje vama je odakle vam nadimak Ringo? Pa ja kad sam počeo se bavim muzikom, to je bilo kad sam bio u srednjoj školi u gimnaziji, tada su bili aktualni Beatles i Rolling Stones, ja sam bio inače bubnjar. Aha, vidite, to je zanimljivo. I onda ovaj Ringo Starr, moj profesor srpskog jezika, Milovan Vraneš, dao mi nadimak Ringo i onda se to meni zalepilo i potisnulo Šefčet, tako da ako biste sad rekli Šefčet Hamidović, vrlo malo bi ko znao o kom se radi, ako kažete Ringo, znaju ljudi. O kome se radi. Rekao smo, dakle, 3 albuma ste izdali, ali ono što moram da vas pitam, Ringo, vi se na mene nećete naljutiti. Mi na ovom snimku i danas u studiju vidimo istu kravatu. Pa to je moja Amalija. I sad ja vas hoću da pitam, ne da vam to zamerim, naprotiv, to je vaša Amalija? Da.
Ajde nam objasnite kako je zašto. Ona mi je danio treme. Pa ovako da se, ovo je kravata koju je nosio najveći i neprevaziđeni, nikad dostižni Safet Tisović Veliki. I ovo je meni specijalan poklon, meni je njegov sin Benjamin, posle takmičenja, nikad nije kasno, poklonio tri njegove kravate koje je on nosio i to je za mene jedno neprocenjivo blago. I ja ovako kad dođem u neku kultnu emisiju, dobro, uvek ponesem tu kravatu, jednu od tih tri kravata koje nosi Saju. I to meni, dođe mi kao Amajlija. A vidite kako je, ovo je jako zanimljiva priča. Dakle, hvala vam na to kultna emisija. Da, mislim, da. Sada ste mene počastovali. Svakako, da. Ringo, da. Hvala vam lepo. Ali uopšte, Safet Tisović kao legenda, vi volite da pevate njegove pesme i prosto da li je on neko ko je, da kažem, baš uzor? Ili jedan od? Ja isključivo pevam Safetove pesme. Znači, dobro, isključivo imam dosta gostovanja i ljudi koji me zovu znaju kako ja radim. Znači, samo Safet, isključivo Safetove kompozicije. I to mi je postao i zaštitni znak, mada je to veliki izazov, jer Safet je neprevaziđen. Ali ja malo zamirišem na njega. Aha. A to je dovoljno, to malo, eto, malo Radovika je mnogo učinila da mi kaže kako on izvodio vokale, kako je on to koristio dijafragmu. I eto, ja sam pokušao da se što više primaknem, mada sam opet daleko. I ovdje kažem 300.000 km ili svetlosnu godinu, jer Saja ne može nikad niko da stići. Prvo, moram da to Ringo jako dobro zna, pričali smo malo i pre ulaska u studio. Vojvodina izuzetno voli sevdalinke i uopšte sve pesme koje pevao i Safet Tisović. Pa ja ću pokušati malo da malo podsjetim na njega. Ajde, baš ćemo da uživamo. Dakle, Ringo u neka pesma kaže, slušamo numeru Đul Halima. Uživajte. Se žuta dunja toj lijepoj Đul Halimi, Đul Halima, dođi bona rodne grane, oberi mi Đul Halima. Sva od roda salomila, što si meni sa granama malen sokak zaklonila, što si te tvoje guste grane, kad projaše na doratu i pogleda bilo na me, kad projaše
stojaše na doratu i pogleda Milona me. Hvala najlepše numera Đul Halima koju je Safet Isović zapevao davne 1967. godine. I evo danas, po prvi put u emisiji Neka pesma kaže, mojoj autorskoj emisiji, hvala vam na ovom doživljaju, dragi Ringo, zvučalo je fantastično. Hvala vama, eto, nadam se da će ljubitelji Sevdalinke malo uživati, ako je, mislim, ja kad sam bio u projektu, nikad nije kasno, imao sam puno poruka i puno podrške iz Vojvodine i znam da ljudi vole. To i, eto, ovo je jedan mali dug. Baš tako. Sad ste, oteli ste mi reči iz usta. Znate da ja to znam? Da, da, Vojvodina vas je podržavala i tekako i znam da Vojvođani vole Sevdalinke. A kada smo već kod emisije gdje ste pobedili u šovu Nikad nije kasno, da li vi znate da je Dunja, naša draga gošća, pevala prateće vokale? Možemo polako da krenemo u ilustraciji. Pazi sada, sa Dunjom imam toliko toga da pričam, ali sada ću gledalcima da objasnim šta ćemo mi zapravo da gledamo. Nešto što je potpuno sveže i novo. Videoklip i četvrti singl koji Dunja izdaje, a kaže Ne dolaziš. Ali ajde, dok mi uživamo dok u ovom klipu, samo da kažemo, prateće vokale si pevala u orkestru Ace Sofronijevića u Nikad nije kasno, a ja sam Dunju prvi put u istoj pomenutoj emisiji čula kako peva narodnjake i oduševila se, jer ja nju znam kao popevačicu, pošto sam je pratila dugi niz godina i Beovizija i ne znam, Eurovizija i tako. I znam da je sa Aleksandrom Radović sarađivala i ona zapeva Cecu, čini mi se, pustite me da ga vidim. Je li tako bilo? Tako je, da. Fantastično, mislim. I onda ne da ti narodnjaci leže, nego vidi. Ovo je opet pop pesma koju slušamo u ovom novom singlu. To je kad se ja sama za sebe nekako opredeljujem, onda je to to. Ali volim i narodno da pevam, ovako, mislim, u ovim nekim prilikama. Šta gledamo, Dunja, kaži nam? Moj novi spot, nova pesma, Ne dolaziš. Dobro. Pa evo, bilo je vreme, mislim, nekako prošlo je već 2 godine od mog trećeg singla i naravno sva ova situacija nam nekako nije dozvoljavala. Pa jeste nas malo spano onako, što kaže, iskočili smo iz šina. Jeste, nije baš bio moment, ja nisam osjećala da je bio trenutak i evo sad je konačno tu, ona inače već postoji, mislim, ona je kod mene već 2 godine. Da. Tako da moram da pomenem Miloša Isailovića, koga vidimo u kadrovima. On je naš čuveni plesač savremenog baleta i koreograf i radi za Boljšoj teatar i sve moguće što mogu da onako najprestižnije, da kažem, festivale i sve što podrazumeva savremeni balet, on je zapravo koreograf tu. Pa eto, lijepo, ja uživam u ovom spotu. Sećam se kada je prošlo, u prošloj sezoni, čini mi se, kada je Dunja bila, onda smo vidjeli i onaj spot sa glumcem Lukom. Yes. Da, Luka Raco, poznati glumac, tako da, kako zove, Damije taj pesma. Yes, Tako da, snimaš i lijepe klipove, samo tako nastavi. Priroda. I lepo se slikaš kad je lepa žena u pitanju. Pa hvala ti. Onda ne može spod da bude loš. No dobro, Dunja, ja sam spomenula Jucu Adamova, čoveka koji je tebe obio na tvoj prvi festival. Ti si sad imala 11 godina, ali od tada do danas toliko toga. Ja sećam, na primjer, prvi glas Srbije 2011. godine, za dlaku ti je pobegla pobjeda. Tad je Davor Jovanović, čini mi se, pobedio. Jeste on. Potom si se pojavila na radijskom festivalu Beovizija i Eurovizija. Na Euroviziji više puta. Tri puta. Si tu što saradnik, što je li tako? 3 puta kao prateći vokal, da. 2 puta za Srbiju, 1 za Crnu Goru. To je bilo sa Knezom, a za Srbiju je bilo sa Sanjom Vučić i Moje tri. To sam već dosta puta pominjala, ali uvek volim da se okrenem na to iskustvo, jer je zaista neuporedivo sa bilo kim. Mislim, tolike koncerte, emisije sam pevala i u studiju, i u live-u, i u arenama, i raznoraznim objektima, da kažem. Ali Eurovizija je zaista nešto posebno. Jeste, Boga mi jeste. Veruj mi, ja bih volila da se pojavim na Euroviziji kao voditelj, na primjer. Što da ne? Na primjer, zašto da ne? Mislim, eto tako. Mislim, čisto da se... Jako lijepo iskustvo i dragoceno. Da. I evo za kraj samo da kažemo, radijski festival spomenuti.
2008-2010. Godina i saradnja sa Aleksandrom Radović, našom čuvenom pop pevačicom, koju ja obožavam, znamo se i privatno. Nedavno si počela da radiš kao asistent u njenoj školi, to mi je drago čuti. Jeste, evo, to je novo. Pitala si me šta ima novo od prethodnog mog gostovanja. Rekao je, moram da kažem ovo da obavezno naglasim, zato što sam zapravo ja i Aleksandru upoznala tako što sam 2008. Bila kod nje polaznik u njenoj školi. Zapravo od tad sarađujem sa njom kao njen prateći vokal i evo sad sam dospela na to mesto njenog asistenta i baš sam ponosna na to. Evo, dakle, od Dunjine tamo 9-10. Godine, od Zmajevih dečjih igara i divnih dečjih festivala pa do vrlo ozbiljnih projekata i singlova kao što je ovaj. Dunja, pa za ovako malo godina imaš lepu biografiju. Hvala. Da tako nastaviš. A pazite ovo, ovo će sada biti jako zanimljivo. Ja, ovo je super. A Bojan Milinković, hvala Bojane. Boki i orkestar, divni momci, vole da eksperimentišu. A mi ćemo sada da čujemo ovako jednu Breninu pesmu. Pazite, Brenina pesma, ali lepa. Ja volim. Da. Ja, što ja volim ovo pesmu? Novija je do duše. A kaže, ne bih ja bila ja, a evo ne bi nija bila ja, ani Boki Boki, da malo ne eksperimentišem. Dunja, mikrofon je tvoj i uživam. Da vidimo šta kaže orkestar. Hej, ne znam če stranče, ne gledaj me tako. Ne diraj mi u sne, srcu nije lako. Ne diraj mi ranu, slušaj kako dišem. Nikom, nikom srce moje veruje više. Šta ću ja u srcu tvome kad mi nije mesto tamo? Šta ću ja u tvome srcu kad tako se malo znamo? Šta ću ja u tvome srcu se malo znamo. Šta ću ja u oku tvome kad mi nije mesto tamo? Šta ću ja u tvome oku kad tako se malo znamo? Šta ću ja u tvome oku kad tako se malo znamo? Ne bi ja za njime duša boli.
stvari sama ostala. Gledajte emisiju Neka pesma kaže i moj me gost Ringo, koji je došao iz Sjenice, nekako ponukao da i ovu mlađu publiku Ringo upoznamo sa divnim Safetom. I mislim da je dobra ideja da ispričamo priču da možda neko ko je ovako mlađe generacije ne zna ko je bio Safet Isović i o kome mi zapravo ovde pričamo. Jeste spremni? Svakako i ja se upravo zahvaljujem što si ostavila prostora za takvu jednu kulturnu ličnost. Da ipak i te mlađe generacije, mada puno ljudi je čulo o Safetu, ali ipak da mlađi ljudi čuju ko je bio Safet Isović. I da se mi podsjetimo. Da. Evo, evo priča. Safet Isović. Bio je po mišljenjima većine muzičkih kritičara i poznavalaca izvornog narodnog melosa jedan od najboljih izvođača sevdalinki svih vremena. Rođen je 1936. godine u Bileći. Tokom Drugog svjetskog rata napustio je rodnu Bileću kao izbeglica sa svojim roditeljima. Od tada je bio nastanjen u Banja Luci gde je pohađao osnovnu školu. 1955. godine preselio se u Sarajevo i počeo da studira na Pravnom fakultetu. U Sarajevu je nakon doseljenja proveo ostatak života. U društvu svojih prijatelja je često pevao stare sevdalinke koje nikada nije ni snimio. 1956. godine je po nagovoru ljudi iz ansambla narodnih igara i pesama studentskog društva Slobodan Princip Seljo, čiji je bio član, otišao na audiciju za Radio Sarajevo. Nakon što je položio audiciju, a zanimljiv je podatak da mu je to pošlo sa rukom tek iz drugog pokušaja, odobreno mu je da snimi dve pesme. Prvi solistički koncert je održao u Domu sindikata u Beogradu 1963. Bio je pobednik mnogih velikih muzičkih festivala, dobitnik nagrade Zlatni mikrofon i oko 35 zlatnih i srebrnih ploča, zatim dobitnik Estradne nagrade Bosne i Hercegovine i Estradne nagrade bivše Jugoslavije. Isović je, kako neki kažu, modernizovao sevdalinku i učinio je pesmom širokih narodnih masa. Pevao je na svim važnijim društvenim manifestacijama, a u nekoliko navrata i u društvu sa Titom. Dvorane u kojima je održavao solističke koncerte širom sveta su bile prepune kad god je gostovao. Vrhunac svih tih gostovanja je bio održani koncert u prepunoj operskoj dvorani u Sidneju, u kojoj je ušao u katalog izvođača i jedini je pevač iz bivše Jugoslavije koji je u njoj gostovao. Zahvaljujući Safetu, mnoge sevdalinke su ostale zabeležene za sva vremena kroz njegove audio i video snimke i arhivske snimke za Radio Sarajevo. Tokom svoje dugogodišnje karijere snimio je nekoliko stotina pesama. Pevao je aktivno više od pola veka, uprkos godinama nije ga izdavao njegov kristalni glas. Pevao je sve bolje, ne gubeći nivo i duh. Ni u danima kada je njegovo telo počela da nagriza bolest. Preminuo je 2. septembra 2007. godine. Čuveni sevdalija. Eto, i meni kao nekom ko je, kako bih rekla, autor ovakve emisije i rado se bavim istraživačkim novinarstvom i to nekako kažem svaki put, vrlo je teško napraviti kratku priču o legendama poput Safeta Isovića, a da je ona kratka i da sažme sve ovo što sam ja sada ispričala. Drago mi je što se mlađe publike tiče, ako niste znali, evo neke podatke sada. Sada ih imate, sada ih znate. Slušamo pesmu Moj Dilbere. Eto, pesma volim ovoj Vojvodini i svi je znamo. I u toj pjesmi ovaj, da kažem, deo refrena je Safet na njegovu inicijativu. On je ovaj autor muzike za taj deo. To nisam znala, vidite? Da, da. Dobro, eto i to smo saznali. Hvala vam. Ringo, izvolite, podijum je vaš. Muzika.
te volim. Što te ljubim, aman, aman Bože moj. Što te volim, što te ljubim, te volim, ah, što te ljubim, aman, aman Bože moj. Što te volim, ah, što te ljubim, te volim, ah, što te ljubim, aman, aman Bože moj. Što te volim, ah, što te ljubim, neka pesma kaže Radio Televizije Vojvodine, zamoliću režiju da nam pusti jedan videoklip, dinamičan i vrlo lep, jer sama folklor obožavam, koji nas vodi u našu narednu priču. Thank you.
Da, ovo što gledamo su i kadrovi Sremske Mitrovice, a i opanke koje ja volim da nosim i da zaigram. Moj gost Dušan Drča. Dušane, svašta nešto nam se dešava proteklih, evo, skoro pa dve godine, tako da prošle godine Srem Folk Fest nije održan, je li tako? Tako je, naravno, zbog svima poznate ove situacije nismo uspeli da održimo, ali evo ove godine u malo nekim drugačijim uslovima i u drugačijim okolnostima ipak smo uspeli da izvedemo Srem Folk Fest. Ono što, kao i svake godine, taj Srem Folk Fest treba da bude međunarodnog karaktera. Mi smo imali ove godine, skoro svi su folklorni ansambli bili iz Srbije, dok da bi zadržali taj međunarodni karakter imali smo jedan folklor iz Banja Luke. Iz Banja Luke, tako je. Dakle, u manjem obimu, ali ipak 2021. godine održan Srem Folk Fest. Ali ajde da ga malo promovišemo, ja to baš onako radim s ljubavlju, jer bi sama zaigrala sa svakim ovim kudom koji vam gostuje. Cilj festivala svakako jeste negovanje i promovisanje narodne pesme, igre, muzike i nošnje svih naroda sveta, ovo citiram sa vašeg sajta, ali kada je održan prvi Srem Folk Fest? Pa evo, ovo je 17. godina kako održavamo, tako da nastavili smo niz, napravili smo pauzu jedne godine zbog svima poznane situacije. To što smo rekli, jeste? Tako je, i nastavljamo, već imamo planove za sljedeću godinu, ako situacija dozvoli da vratimo taj međunarodni karakter, gde moramo se pohvaliti da iz celog sveta dolaze ansambli, gde smo imali, na primjer, iz Perua, iz Meksika, da pokažu svoju kulturu, prikažu svoje Egipta. Egipta, oni su bili fantastični, jeste. Ali mislim da je naša publika bila veoma zadovoljna i ove godine, kada ansambli iz Čačka, Kragujevca, Bogatića, Novog Sada prikažu iz naše lepe Srbije igre kako imamo lepe igre i mislim da sigurno nisu gledalci ostali uskraćeni za predivnu igru i ove godine. Čujte, kada se pojave folkloraši onako lepim nošnjama, pa onda prvo ih gledate, pa onda pitate, a izvinite, a koji je ovo kud? Tako je. Iz koje zemlje dolazi? Ono što mi kao i svake godine imamo taj defile kroz ceo grad i svako od tih kudova stane, prikaže na jednom delu grada, tako da publika, mislim da je to još bliži kontakt sa publikom imaju kada mogu van scene da im prikažu. Dakle, Sremska Mitrovica svakog avgusta, evo već godinama unazad, postaje ono centar sveta kada je u pitanju nošnja, kada su u pitanju razni narodi, jel tako, iz raznih zemalja, ali sećam se ovog 16. kada je bila 700 učesnika iz 16 zemalja. To je ono što ste spomenuli, sa čak 4 kontinente. Ja mislim da će tako biti i od narednih godina. Samo da smo zdravi, pa valjda će biti. Tako je, tako imamo. Imamo želju da taj festival iz godine u godinu raste i da prikažemo kroz naše domaće igre i naravno grad Sremsku Mitrovicu koliko je lep, reku Savu i celu istoriju Sremske Mitrovice. Divna, divna Sremska Mitrovica. I evo, ja ću vam za kraj reći, možda vi ne znate šta je, ali Google nam svašta otkrije, pa evo i ja tako otkrih. Cio FF sa 2F. Srem Folk Fest je od 2015. godine se održava pod pokroviteljstvom Međunarodne federacije folklornih festivala, pazite, koja deluje u 110 zemalja celog sveta i obuhvata oko 390 festivala, pa malo li je? To je taj COFF, ko ne zna. To je dokaz da i u tim festivalima moramo imati neke standarde kojima se treba držati tih standarda, a svakako jedan od festivala Srem Folk Fest je na, mogu da kažem, slobodno na svjetskom nivou i imamo šta da pokažem. A ja ću zamoliti Ringa da uzme mikrofon. Ima jedna lepa pesma koja kaže Razbolje se srce moje. I to je onako baš za dušu, baš za srce, onako i mentalno, duhovno i fizički. Smirit ćete nam srce. Izvolite. Razbolje se srce moje, jer ga mnogi jadi more, što ga pati
više svija, pjesma mu je sve milija. Što ga patnja više svija, pjesma mu je sve milija. Svi su dani kao vihor prohujali, sve je prošlo kao sjena, osade mi uspomena. Sve je prošlo kao sjena, osade mi uspomena. Najlepše ovako za pred kraj emisije Šepčet Hamidović, eto Ringo poznatije. Hvala vam Ringo što ste došli, čak iz Sjenice, trebalo je preći 300 i neki kilometar. I evo ovdje pored mene divna nagrada. Još jednom vam čestitam, nije mala stvar, 2019. godine i priznanje Safet Isović za izvođenje pesme Sevdahom Obasjani, jel tako? Tako da još jednom čestitka, evo ovaj, možete da vidite još jednom i ovu plaketu. Hvala što ste došli. Hvala vama što me pozvali. Rado se odazvati svakom vašem pozivu. Hvala vam Ringo i pozdravite mi sve u Sjenici. Sada dovoljstvo. A sljedeći put malo sjeničkog sira ne bi ovaj. Svaka. Nećemo odbiti. Hvala vam Ringo. Dunja, hvala tebi. Hvala Nataša na pozivu. Čekamo peti singl. Da, uskoro. Uskoro? Biće, biće. I nemojte se iznenaditi ako Dunju vidite tamo ove, na nekoj Euroviziji ili kakvog god viziji, kakvog god festivalu da peva nekoj velikoj zvezdi prateći vokal. Hvala da. Dunja, najlepše. I ovaj moj gost, evo, po prvi put na RTV-u, je li trema prošla? Jeste, prošla je. Prošla, prošla je, da. Ovaj, i ja bih se vama zahvalio sa na pozivu i stvarno mi je čast da svako dva velika pojača da imam priliku da slušam uživo i evo, dok je trajala pesma došli smo do ideje da možda i učestvuju u Mitrovici, da, to jest gostuju u Sremskoj Mitrovici. Da napravite veče Sevdaha, zašto da ne? Veče Sevdaha u Sremskoj Mitrovici. Vidiš ti kako se rađaju ideje. Da. Dakle, Dušan Drča, hvala vam Dušane puno. Veliki narodni orkestar RTV-a, dakle naše kuće pod upravom Bojana Milinkovića, hvala vam puno na divnoj saradnji kao i uvek i od srca hvala, oni to znaju. Svima iza kamera, bez njih ova emisija pa ni ja ne bismo postojali. Dakle, hvala ekipi na realizaciji. Za 7 dana se vidimo ponovo u premijernom terminu. Još jednom ne zaboravite, YouTube kanal Neka pesma kaže. Ima više pratilaca nego što sam očekivala, tako da hvala vam na poverenju i hvala što nas gledate. Za kraj bit će jedna pesma koju je Dunja otpevala, čini mi se, na Tamburica festu prošle godine i super je zvučala uz tamburaše, a sada čujemo kako će zvučati uz Narodni orkestar. Dakle, Dunja i Parijski lokal za kraj. Prijetno i svako dobro. Muzika.
sedim u jednom parijskom lokalu i lažno se smešim čoveku što gleda. Svuda oko mene devojke se ljube, a ja tražim oči, oči kao tvoje. Muzika svira, lelujaju senke, pahnite od snage ovog letnjeg vina. Misli sve su dalje, samo ja sam ovde, sedim tako sama kao dobra vila. Ja te ovog letnjeg vina. Misli